Pa osnovna ideja nas kao udruženja grada za podršku Milanu Todoroviću je bila da konačno dođe čovjek iz privrede koji zna da rešava probleme, a ne da ih gura pod tepih i da rukovodi gradom neko ko je menadžer i ko zna da vodi posao, jer grad je u principu ima veliki posao. Tako da se nadamo da ta naša podrška će dati rezultat i da će on naravno doći na mesto da konačno neko ko zna da rukovodi, rukovodi i celi grad. Ujedinjeni možemo sve. Glasajte izbornu listu broj 1. Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Milun Todorović, Čačak pobeđuje.